se produkcija konačno dozvolila. Doneli Mikiju ono što je dugo čekao, van sebe je. U toku je proslava rođendana Mikija Đuričića, a nakon što je pročitao čestitke od svojih dragih ljudi, bacio se na otvaranje poklona. On je bio oduševljen bogatom trpezom, čestitkama, a dok je otvarao poklone društvo mu je pravila Jovana Tomić Matora. Miki je dobio raznovrsne poklone, a najviše se oduševio na kompletima koje je dobio za trening. Đuričić u poslednje vreme dosta vodi računa o svojoj ishrani i trudi se da vodi zdrav život, pa je to razlog što se tim poklonima najviše obradovao. Da poručim mojoj supruzi, ponovo ću da te oženim kad izađem, pravimo svadbu, rekao je on. Takođe, on je danima unazad pričao da mu je najbitnije da dobije album sa porodičnim slikama, a ta želja mu je bila ispunjena. Miki je išao od zadrugara do zadrugara i ponosno pokazivao slike ćerke Dunje, a svi su se raznežili. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce, svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.